U Nišu ima sigurno 30-40 deva. Ima 10-ak bendova, mogu da kažem, koji aktivno rade sad i koji prave svirke. Ima starijih bendova nekih koji su mnogo dobri, na primjer Pierrova i sve, ali oni slabo prave svirke. Znači, nema baš konkretno nekog punka, hardkora, ali... Rock'n'roll i u principu i punk u principu se vratio tamo gde mu je mesto, tamo dakle je i počeo. U jednom trenutku samo bio mainstream, sve ostalo tu gde i treba. Posle 2000-te, koliko smo se nadali da će biti više prostora za rock'n'roll, na utisak da je došlo do nelojalne konkurencije iz prostog razloga što su se granice otvorile, pa su onda veliki sastavi, velike zvezde počeli da gostuju kod nas i onda za ove male iskreno nije bilo prostora. Nema puno koncerata ovde. U principu svaki band ovde odsvira jednom i onda čeka 3-4 meseca da bi ponovo svirao istu feedbacku. Malo je mesta. Kaže, manje više sve nekih festivala koji su budžetski zatvoreni na tržišnom principu više ništa ne funkcioniše kad je pitanju alternativna muzika. Sad, ako se neka nova godina u nekom od ovih manjih mesta i tako, to su neki prostori gde može da se svira. Inače, kažem, sve ovih nekih glavnih centara i nema nešto iskreno prostora da sviraju. Dva put godišnje, kad sviramo u Nišu i to je to. Ali ljudi imaju razumevanja, poštuju to što radimo i zainteresuju se. Svi smo jedno globalno selo i može se plasirati muzika bez ikakve muke svima koji to interesuje. Tako da se može stvoriti neka baza fanova i preko. Moj band za nekih skoro 2 godine ima skoro 200.000 poseta iz celog sveta i tipa, ne znam, 130.000 preslušavanja tih pesama koji su na MySpace-u. Pa, postoji MySpace stranica, ali evo, baš mi je malo pre Milan pričao o tome da je MySpace pukao skroz, pa sad evo razmišljamo o Facebooku. Pratimo trendove. Pratimo trendove, da. I džez je muzika koja je ugrožena u današnje vreme. No bez obzira na to, u Nišu postoji festival koji polako prerasta u kulturnu instituciju. Kvalitet koji Nišvil posjeduje prepoznalo je i Ministarstvo kulture, koje je ovaj festival uvrstilo u manifestacije od nacionalnog značaja. Nišvil jeste festival koji doprinosi razvoju kulture u Srbiji, kao i ugledu Srbije koji ona ima u svetu, kako zbog duge tradicije održavanja, tako i zbog velike posećenosti i jedinstvene koncepcije. Entuzijazam se na kraju ipak nekako isplati, a planovi Nišvila za dalje nisu mali. Na jednom mestu dešavamo se jednog dana 44 bendova na 3 stage-a, 20 zemalja, 330 učesnika. Mi polako jurimo exit, ali naravno nije nam cilj da budemo exit jer je to festival zabave. Želimo da zadržimo ovaj koncept. Naravno da nemamo tu količinu publike koju oni imaju jer bi se i kvalitet publike osipao, ali da po broju učesnika i mestima dešavanja, brojem stage-eva polako dostignemo taj koncept kakav ima North Jazz Festival i ostali najveći evropski jazz festivali. Nažalost, oni imaju budžet od 10 do 20 miliona eura. Mi ćemo daleko kaskati za njima, ali je napredak evidentan. Grafiti odavno predstavljaju više od obične slike koja ukrašava gradske ulice i sve su prihvaćeniji i od strane običnih prolaznika. I u Nišu grafiti scena polako dobija na značaju. Jedan od autora je i Ecos One, grafički dizajner koji na različite načine i kroz različite umetničke forme čini ovaj grad drugačijim. Pokušavam da okrenem ljudima svest kroz neku modernu i urbanu kulturu, da im približim njihovom primitivizmu, do te granice da ja ne odem u primitivizam, nego da iz te granice njih okrenem ka kulturnoj stvari, gde ću da ih odvedem na izložbu nekom kulturnom prostoru, da li je to galerija,
kafić koji podržava umetnost, ne znam, otvoreni prostor, performans. Jedan od problema u Nišu, može se reći, koji je evidentan i u vrhu, je nedostatak prostora za svirke. Pošto su neke sale nedostupne, do skora je ovaj grad imao samo jedan zvanični underground klub, Feedback. Odnedavno otvoren je i klub Jebaga, koji u saradnji sa beogradskim klubom Energija za budućnost priprema raznovrsne sadržaje u svrhu kulturnog povezivanja dva grada. Između ostalih, ovde su održani koncerti Kande Kodže i Nebojše, Džajli Bu, Škabo Beogradski sindikat, nastupi DJ Aleksa Miloševića, DJ Age-a i modni događaj Sintetika. U Nišu ima dosta ljudi koji su drugačiji, ali jednostavno nemaju prilike da se pokažu. Zato je Sintetika došla na ideju da organizuje nešto tako, pa i da prikuplja što više mladih kreativnih ljudi oko sebe. Sintetika kao materijal, svi beže od sintetike, složit ćete se. Zato smo mi Sintetika da privučemo sve te ljude, kao Sintetika. Problem je kod ljudi u Nišu što nemaju strpljenja. Pokušaju jedan put i vide da nema ništa toga. Mislim da treba dosta strpljenja i upornosti da bi se uspeo u Nišu. Nije neobično što je i u Nišu, u skladu sa današnjim vremenom, najizraženija DJ scena. Trenutno najviše događaja, kao i u ostalom u Srbiji, organizuju niški DJ-evi. Postoje i razne organizacije koje podržavaju ovakvu muzičku formu. Jedna od organizacija koja se bori za očuvanje prave underground rave kulture i okupljanje niških DJ-eva je MUV. Pored Nisomnije, koja se godinama održava na Niškoj tvrđavi i nije neprimetna u našoj zemlji, započet je još jedan festival E-tvrđava, koji planira da proširi svoj program. Pokušavamo da napravimo jedan festival koji neće biti samo muzički festival, već i festival nauke i filma, ali je osnova celog našeg rada neafirmisane mlade snage, naravno uz ponekog dobrog izvođača i što više muzičkih pravaca, znači ne samo tehno koji nam je bio prošle godine, koje svi vezuju za te internet i moderne komunikacije, već da su i ljudi koji se bave i rock'n'rollom i koji se bave i punkom i hip-hopom, da su svi oni isto vrlo aktivni na internetu, što je naša osnovna ideja, znači promocija interneta, zato se i zovemo E-tvrđava. Niš je od uvek imao jako i kvalitetnu klubsku scenu. Recimo, zanimljivo je da i dan danas postoji veliki broj disk džokeja koji rade raznu vrstu muzike.